Da, bilo je to jedno veoma teško vreme za, pre svega, sam radnike koji su radili u 1. maju. Što se tiče mene, dakle, i na tom poslu u fabrici i na ovom poslu sada u tom nekom javnom sektoru i što se tiče sporta, moja želja je bila uvek da prave informacije i istina dođe do onih kojima je bila u tom trenutku najpotrebnija. Zahvaljujući opet vama i vašem mediju, mi smo svakodnevno izveštavali pre svega u tom trenutku radnike AHA Mure o trenutnoj situaciji, prenosili istinu kakva god je bila u tom trenutku i bolna i teška. I s te strane, kažem, uvek su i radnici 1. maja i uopšte građani Pirota imali prave informacije o tome šta se dešava i šta je ono što je bitno za njihov život i rad. Nažalost, kažem, to je bilo teško vreme, ta priča nije uspešno završena, ali ono što ste vi kao mediji u tom trenutku radili je ostalo zapamćeno i verovatno su svi radnici, tadašnji radnici AHA Mure zahvalni za ono što ste radili u tom vremenu.